Hej, okej. Okay. Jestem trzema od słońca. Nie, ja jestem na oko. Ja se snimam. Moram ići dole. A, idem dole. Ajde, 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 sad, jele. Ajde. La la la. Ja da. Ajde, ajde. Čekam ti, ajde da ispraviš. Što ti da spravim, čovječ? Pa kućeš, ja da jači, ja da uče. Ne znam. Ne, ja to, to, ide. To. Ajde, digi. Voz, voz. Samo. Ja čekam malo, ja sam malo ješ. Vidi se ko vozi što sam ja. Eka ga. Ja. Nastavi, ja ću da malo odmori. Vidi što si jači da malo odmoriš. Vozi, vozi. To.